Ovo što imam u ruci je obična sijalica. Nju mogu da upalim, ugasim i to je prilično sve što mogu sa njom. Ako želim jače ili slabije svetlo u svojoj sobi, morao bih fizički da zamenim za drugu sijalicu. Ukoliko imam sreće, radit će par ili više meseci ili će pregoriti sa prvom promenom napona u mreži. Tako da ću ja sada s ovim da se pozdravim. Hvala klasične sijalice, sa nama si već duže od 150 godina. Vreme je za nešto novo. I kada kažem novo, mislim na rasvetu sa kojom možeš sve. Eglo pametna rasveta danas kod nas u studiju. I za ovu rasvetu mi nije potreban čak ni prekidač da bih je uključio ili isključio. Sve mogu da kontrolišem preko svog mobilnog telefona. Mogu da imam klasično belo osvetljenje. Mogu da biram da li želim da bude toplo ili hladno. Mogu da odaberem jednu od čak 50.000 nijansi bele boje. Mogu da promenim boju svetla. Crveno, plavo, narandžasto, magenta. Čak 16 miliona boja. To daje potpuno drugu dinamiku osvetljenja vašeg doma. Svaki dan možete imati drugačije svetlo. Možete da napravite romantičnu atmosferu za vas i vašeg partnera. Za sportsko veče sa prijateljima možete da uključite rasvetu u bojama vašeg omiljenog kluba. Možete unapred da podešavate kada želite da se svetlo pali i gasi. Možete da pojačavate i smanjujete intenzitet svetla. Dodobno sedite u svojoj fotelji i palite i gasite rasvetu svuda po kući. Otprilike možete sve što biste mogli da zamislite kada je svetlo u pitanju. Sa nama je danas Nikola iz Eglo rasvete. Nikola, dobrodošao. Ovo zaista deluje fantastično. Dobar dan, Miloš. Jeste, ovo je stvarno jedna od velikih dostignuća u vidu rasvete. Kod naših modela Eglo Margera Smart rasvete, koju sada u zadnjih nekoliko godina promovišemo ovde kod nas. Dosta su elegantni modeli. To sam prvo da kažem, izvinite što te prekidam, stvarno mi ova margera izgleda kao umetničko delo. Nebitno da li je viseći element u pitanju, ovaj stoni ili ova podna lampa, stvarno deluju kao nešto što će se uklopiti u većinu modernih prostora. Tako je, tako je. Vrlo lepo se uklapaju. Pogodni su za bilo koji vid modernog i ekstra modernog prostora. Tako da sama mogućnost komunikacije s ovim uređajima i podešavanje daje veliki komfor u vašem domu. Kao što smo videli, ja sam se na početku pozdravio sa klasičnom sijalicom. Ovakve stvari znaju da traju mnogo, mnogo duže, a pojedinim kupcima je mnogo važna garancija. Pa šta tu možemo da kažemo ljudi? Tako je, kod naših proizvoda garancija je 5 godina. Kada pretvorimo neki vremenski interval, to je nekih 25.000 radnih sati. Gledamo, to je baš dosta. Jeste. Gledamo, to je da za 5 godina da radi polovinu vremena, znači pola dana. Znači kad bi čovjek 5 godina ostavio pola dana uključeno svetlo, tako je, pola dana, nema šta da brine, jeste. Ono što je meni posebno fascinantno jeste upravo ta mogućnost modifikacije, odnosno prilagođavanja, zaista možemo svašta da uradimo s ovim svetlom. Sad čovjek ne mora da bude ETF-ovac da bi time komandovao, je li tako? Tako je. Kako se time radi? Svaki smart uređaj koji posjeduje ovu aplikaciju ima mogućnost kontrole svih ovih uređaja koji se odnosi. Može tablet, može mobilni telefon, pa čak i starije nove generacije, to su aplikacije koje su modifikovane da svaki uređaj može da ih ima i da vrlo lagano koristi. Odlično, je sad to podrazumeva da recimo možemo da upalimo svetlo kada nismo kod kuće. Tako je, to je jedna od velikih prednosti pametne rasvete. Na primjer, dolazimo sa nekim zanimljivim društvom, mi hoćemo napravimo romantičnu atmosferu, samo ovako aplikacije u džepu. Jeste, i već smo promenili boju, dobili smo neku prijatnu atmosferu. Odlično. E sad, kad pričamo recimo o sportskoj večeri, to smo pomenuli. Jeste. Gledamo sa drugarima fudbal. Recimo, možemo da napravimo da to bude u bojama omiljenog kluba. Jeste. Za koga ti navijaš? Ja navijam za Chelsea. Dobro. Evo, plava boja. Chelsea, dobrodošao. Super. E sada, tu postoji još jedna stvar koja će biti zanimljiva možda mlađim delu populacije, a to je da ovo svetlo može da prati i ritam, odnosno može da prati i muziku. Znači, pustimo muziku. Jeste. Evo sad je vreme praznika, vreme proslava. Tako je. I po samom zvuku iz prostora. Aha, evo u stvari sada, čekaj, probam ja ovako. Možda ovo nije ne bilo najbolje beatboxovanje, ali dovoljno za ilustraciju kako to u stvari reaguje na zvuk. Na zvuk, tako je. Zaista sjajna sprava, e sada to nije jedina mogućnost. Šta još možemo da uradimo s ovim svetlom? Pa jedna od ovih mogućnosti jeste da možemo da upalimo svetlo
kada i nismo u samom prostoru. Dakle, simulacija prisustva. Tako je. Ja moram da priznam, dakle, potpuno je lično iskustvo. Moj otac je još pre 30 godina, kada smo išli na odmor, znao da ostavi tajmer, da upali struju u određeno vreme, određene lampe u stanu, da bi bila simulacija prisustva tadašnja, da ne bi neki radoznali ljudi koji možda osmatruju gde se svetlo ne pali kada letnja sezona, došli da pozove neke stvari. Upravo tako. Dakle, ovdje možemo potpuno to da programiramo da se pali kao da izgleda da nekog ima kući. Apsolutno možemo programirati i da se pali određeno doba dana, određeni dan u nedelji, tako da u potpunosti možemo da simuliramo da imamo prisustvo u samom objektu. Nikola, vi imate još jednu veoma zanimljivu stvar. Ovo je utičnica, ali ne izgleda kao obična utičnica. Šta je ovo zapravo? Zapravo to i nije obična utičnica. To je utičnica koja se koristi za komunikaciju kada nismo u objektu. To znači kao malo pre... Ovako, mogu da pričam svojim, upali svetlo. Pa, nije baš tako, ali je to neki most između uređaja koje se nalaze u objektu i vas kada ste izvan objektu. Mogu da kažem, uslovno rečeno, komunikacija sa glupljim uređajima. Otprilike. koji nemaju ove sve pametne funkcije kao jedna ali, pametna rasla. Ali može se koristiti i za komunikaciju sa pametnim uređajima. Prevashodno, to jeste prednost ove utičnice, zato što ima mogućnost da sama utičnica komunicira tako što će se povezati na vaš kućni Wi-Fi. Dobro, i recimo ukoliko postoji onaj sistem za komandovanje glasom, kao recimo Alexa jeste. Je tako, može tako da se komanduje, može, da se naravno. Upali frižider, može, a ne frižider. Može. Ali recimo može ovo da čovjek da stavi, upali dečju konzolu za igrice i onda ugasi. Apsolutno. Odlično. Važno je reći za sve naše gledalce, dakle, ovo jednostavno možete naručiti na 011-45-45-400 i kažete samo, vidio sam ono svetlo, zaista je mrak. Šalim se, naravno, ili idite na shopsa.com, samo ukucajte Eglo, pametna rasveta, ili usaknite QR kod u uglu ekrana. Nikola, nismo pokazali, postoji naravno i daljinski upravljač, dakle, lakše preko aplikacije, mnogo je šarenije preko aplikacije, jeste. Ali može i ovo da stoji na stolu i da bude zgodan alat. Tako je, kao dodatna uređaj koji ćemo koristiti kada trenutno pri sebi nemamo laptop, tačnije tablet ili mobilni telefon. Ili nam je jednostavnije, da ne otvorimo sada, gledamo nešto možda na uređaju, pa hajde malo da pomislimo. Ili želimo neku brzu promjenu da ne bi odmah koristili aplikaciju. Odlično. E sad, ono što možemo da kažemo jeste, recimo, neko želi da gleda Frozen sa svojom ćerkom, odmah može da prilagodi situaciju tome, je li tako? To bi, pretpostavljam, trebalo da bude plavo, da bude onako malo kao led i hladno. Tako je. Odlično. Možemo da mijenjamo i malo da bude prijatnija atmosfera. Odlično. Znači neki vulkan. Ili recimo ako gledamo utakmicu reprezentacije, sada smo se plasirali, je li tako? Jeste. Pa možemo da napravimo navijačko veče da bude sve u bojama srpske zastave. Tako je, Miloše. Baš kao što su boje iza tebe. Odlično izgleda. Evo, upravo smo to sad i priredili. Imate vi tu još predefinisanih modova, vulkan, džungla i tako dalje. Jeste. Za ljubitelje raznih emisija, pa predlažem da bi nam to lakše pokazao da unesemo jedan panel u studiju. Može? Može. Ajmo. Nikola, evo, uneli smo panel. Ovdje imamo 6 jedinica koje smo zajedno grupisali da pokažemo kako to radi. Zajedno nam prvo reci šta je ovo? Ovo je naš nadgradni panel koji može da se montira na zid, na plafon. Također imamo u više dimenzija i oblika. Dakle, može da bude okruglo, ne mora da bude kockasto. Tako je. I može da bude i u različitim bojama. Jeste. U nekoj crnoj boji također dolazi. Da, kako šta kome odgovara, kako je već uredio svoj prostor. Sada je uglavnom crna boja koja se uglavnom traši. Najmodernija, ok. Najmodernija. Hajde sada da porazgovaramo šta su tu mogućnosti. Pričali smo o predefinisanim modovima. Jeste. Dakle, mi možemo sada da menjamo. Ovdje radi 6 panela zajedno. Tako je. Radi 6 panela. Ovo je šareno. Jeste, šareno. Također imamo mogućnost i podešavanje jačine u svim tim modovima. Naravno, kao tako i inače ostala Eglo pametna rasveta. Jeste, također možemo da napravimo neku vulkan atmosferu. Meni već toplije od toga koje stojim. Evo da se vratimo na okean. I, na primjer, imamo još neku varijantu koja je kao kanon. Ja bih samo rekao da zbog 16 miliona boja su zaista mogućnosti kombinovanja bezbrojne. Jeste. Ako i vi želite ovako da kombinujete sa 16 miliona boja, sve što treba da uradite je da pozovete 011-45-45-400 ili da usekate QR kod u uglu ekrana ili da odete na shopsa.com i samo ukucate Eglo, pametna rasveta i za od 3 do 5 radnih dana možete i vi ovako da se igrate. Ovo što vidite sada na ekranu sa vaše desne strane je Margera, to smo rekli Nikola, to je dakle upravo jedna kolekcija koja je u fokusu i zaista sjajno izgleda, uklapa se u većinu moderno dizajnernih prostora. Odlično. Dakle, zaista, mogućnosti su bezbrojne. Meni se jako dopada sve ovo što si mi pokazao. Sad, jedno čekam da uzmem ovaj daljinac i da se ja malo pogledam. Mogu? Slobodno pravi. Okej. Okay.